Zaposleni u centru za strna žita čekali su ispred kancelarije privatnog izvršitelja ishod za danas zakazane licitacije za prodaju osnovnih sredstava ove ustanove. Licitacija je trebalo da se održi po izvršnim presudama šestoro naučnih radnika zaposlenih u centru koji su podneli tužbe zbog neisplaćenih zarada u ukupnom iznosu od oko 10 miliona dinara. Prema rečima Ljiljane Mijailović, predsjednice samostalnog sindikata centra, ovaj iznos ne može kompletno da se namiri ni prodajom popisanih osnovnih sredstava, pošto je procenjena vrednost oko 6 miliona. Pa popisana je znači ona naša mehanizacija od dole znači selektoru u magacinu u dorade, popisane su znači računarska oprema. To je jako male vrednosti. Mora da stavimo primetbu i da je jako procenjena sva ta oprema je procenjena po daleko nižoj vrednosti nego možda čak i tri puta niže vrednosti nego što je njena stvarna vrednost. Licitacija za prodaju osnovnih sredstava centra u kancelariji privatnog izvršitelja odložena je za 10 dana. U sindikatu navode da je time dobijeno dodatno vreme da se na drugi način, kroz pregovore sa nadležnima, pokuša da pronađe rešenje za probleme ustanove. Račun centra za strna žita je u blokadi za oko 20 miliona dinara, a zaposleni štrajkuju zbog neisplaćenih 19 zarada i nerešenog statusa ustanove. Trenutno je odložena licitacija za 10 dana. To nije konačno neko rešenje za nas, ali eto da se da jedan prostor da se iznađu neke mogućnosti ako može da se namire ti dugovi. Trenutno smo znači mi pozvani jedna delegacija iz Centra za strna žita u sastavu naravno samostalni sindikat koji je pokrenuo sve ove aktivnosti da se iznađu mogućnosti za prevazilaženje ove krize, vede direktora, predsednik skupštine centra kao i rukovodilac naučnog odseka Centar za strna žita. Pozvani smo u ponedeljak, znači na sastanak u Ministarstvu prosvete i nauke. U Centru za strna žita ima 47 zaposlenih, od kojih je šestoro naučnih radnika. Zbog nerešenog pitanja finansiranja ovoj uglednoj naučno-istraživačkoj ustanovi, jednoj od vodećih u Srbiji, osnovanoj 1898. godine, preti gašenje.